I čao ljudi, idemo jednu novu kolekciju torbica. Inače, kolekciju torbica sam snimala i za YouTube, ali davno, a od tad sam kupila milion torbica. Evo ga, prva torbica koju ću vam pokazati, to je Home Bargains, ova narančasta. Inače, nisam ni znala da oni prodavaju torbice. Ovo sam slučajno našla na polici, jednu jedinu morala sam kupiti, prelipa mi je. Lanac je stvarno dosta lagan, jako je slično onim Zarinim torbicama. Iduća je iz H&M-a. Inače, najviše volim ove torbice koje imaju dio kože, dio lanca. To mi se najviše sviđa i jako je lipa i praktično, mislim ovo je baš za sve, za svaki dan. Iduća je Replay, nju sam uzela prije nekih 2 mjeseca otprilike, nosila sam ju stalno kad sam ju uzela, dugo vremena ju nisam koristila zato što stalno kupujem neke nove. Jako je lipa, ima lip lanac i ono, mi se vidite i sami. Iduća je iz New Look dućana, ova mi je torbica baš za svaki dan, ovo je doslovno ono, ideš u dućan, ideš dite odvesti u vrtić, ideš na posa, ideš u grad, znači ova mi je baš torbica za sve, jako je lipa i kako da kažem, dosta stvari stane u nju, nekako materijal je dobar, prilagodljiv. Iduća je iz New Look dućana, ovu sam uzela baš za lito, zato što mi je materijal točno ljetni i kod nje mi se sviđa što ima ovaj dvostruki lanac. Iduća je iz River Island dućana, ovo mi je sestra kupila za rođendan, to je bila ljubav na prvi pogled, ona nije baš nešto praktična zato što je jako mala, ne stane puno u nju, ali je prelipa tako da joj je sve oprošteno. Iduća je Juicy Couture, ovu najviše nosim zato što je to zapravo torbica, novčanik, ima ovaj dio za sitniše i za sve ono što se bojiš da ćeš izgubit, jedino što mi se kod nje ne sviđa je ručkica. Iduća je Zari, na nju sam 2 puta već snimala, ovo je 3. put tako da ništa o njoj neću pričati, sve vidite, prelipa je. Ovo mi je isto više za proliče lito i lanac je prelip, ona je najveća od svih ovih koje sam vam snimila. Iduća je Primarkova, ova mi je najmanje bitna jer je bila doslovno džabe, ali onako dobra je za lito. Tako da, eto, to je to. A što se tiče Anđeline kolekcije, ona najviše voli cipele, tako da ona nije nešto preluda za torbicama, ali sam vam snimila što je ona sebi kupila. Dakle, ova je iz New Look dućana, jako je lipa. Ovo je baš fina torbica onako za neki izlazak. Iduća je torbica iz Manga, ima ovakve iste cipele, tako da iz tog razloga je kupila, jako je mala i slatka. Iduća je Zarina, ovo je bordo torbica, nisam baš nešto u upisivanju, stvarno teško mi je u 2 minute sve reći šta imam, ali evo, nadam se da je ok. I iduća je iz Manga crna. Eto, to je to i sad ću vam pokazati sve torbice moje, zapravo neću sestrine jer njezine sam spremila. Evo sve na okupu i to je to. Pišite koja vam se najviše sviđa.